Dobar dan, dragi naši, dobrodošli u novi klip, kao što smo i obećali, evo nas opet, samo smo zamenili strane, Luna odgovara, ja pitam, ko pita Neskita, da ne objašnjavamo puno, čisto ćemo sad nešto formalno, jer znate već o čemu se radi, verujem da ste mnogi od vas već gledali prethodni klip. Pitanje su škatljiva pitanja sa iskrenim odgovorima, očekujemo iskren odgovor. Ukoliko ne želi druga strana da odgovori, mora da popije. Ima pravo 4 puta da ne popije, s tim što će 2 puta probati neki sok, 2 puta će neku ozbiljnu gadost. Ovde, što se tiče ovih napitaka, ja nisam puno menjao od prethodnog puta, ostala je ta surutka sa svinjskom mašću. Dodao sam jednu veliku gadost, dodao sam sok od krastavca sa kafom i sa uljem, pomešano. To je sve jestivo, nema šta, mislim, jedino može malo da ti se... Povraća. Da ti se povraća. Da bljucneš. U sred emisije. I dve stavke koje su, ono, okej da kažeš, sok od višnje i Coca-Cola. Odmah krećemo onako turbo, jako, žestoko, da ti ne bude dobro. Dobro. Koja je najodvratnija navika koju imaš? Ma da li ćeš odgovoriti? Da, imam neke, Marko mi je skrenuo pažnju na neke tikove, tako kad se izgubim sama sa sobom, mislim kad ne razmišljam o tome, ja sam toga nesvesna, radim ovako sa zubima, ja moram da kažem zašto, vadila sam umek, imam neka dva zuba koja me bole i popravila sam ih, ali su me bolela jako dugo i onda sam ja radila ovo, ovako da bi me manje bolelo, nesvesno to iz moje glave ide tako, a to ne znaju, ne znaju ljudi i onda kad vide mene tako, da ja radim, mislim da ko zna šta ovo na čemu. Da je fiknuta. Da, imam to, da, i tako nekad, ne znam, zaboravim ono da... da se ljudi, ne znam, imam tako neke ti sad ne pričam. Pa popi. Popit ću, a kako si bezobrazan. Znači su moje prije. Odma pi. Dobra, ajdi, oj, moram da popim, znači što ne mogu da kažem to drugo, ne mogu baš da popim. Pa ti je da kažeš na televiziji, si normalno. Ima. Se odreknu svi od tebe. A nemoj da, nije, sad će pomisliti što je. Nije ništa strašno, ali ne mogu da kažem stvarno. To su neke moje, zato kad je to nešto privatno, ono, pa da vas neko pita, u koju puta dnja idete na WC. Da, na veliku nuždu. Bukvalno tako je. Ajde. Jel idete više od 4 puta? Ajde da popit ću ovo. Ajde. Na. Šta je to? Ja ne znam šta je to. Tačno sam znao da imam odnosno. Šta je to? Krastava cirona, zurutka, ali da? Nije. Nije? Krastavac i... Ja ne znam šta je. Krastavac i kafa i to što si stavio, jel? Jeste. Odvratno. I ulje. Fuj. Najviše što sam taj krastavac, ja mrzim tu vodu, tu krastavac, to nije. Šta želite da vaši roditelji nikad ne saznaju? Si ti? On ima, ja mislila ja sam nešto kao... S mojim pitanjem, ome brate, drugo pitanje već me razneo čovek. Normalno. Pa ne, čak i da razmislim. Šta im do sad nikad nisi rekla, niti si planirala da im nikad kažeš? Pa, verovatno ne planiram da im kažem, mislim. Naravno. Popit ću. Oko, nestaće ti od tih sokova. Ali ne, nemoj sad oni će da gledaju ovo, nemoj sad pomisliti da sam ne znam šta radila. Uglavnom sam jako otvorena prema svojim roditeljima i znaju sve moje, ali sigurno postoji nešto što im nisam rekla, sad da ne slažem, razumeš? Ja baš sam gadan, stvarno. Baš je gadan, stvarno, da ću da popijem, znači eto. Ne, inače, ona je predložila, eto, dva i imaš pravo još 2 puta da ne odgovoriš. Sve ostalo moraš da odgovoriš. Višnja. Pogodila je sad. Brate... A ovo, brate, drugo pitanje i već, znači, stvarno si... U ovom od jednih napitaka se dešava neka čudna stvar. Nešto se vraća unutra, koliko vidim. Neka žaba. Ajde dalje. Da li si nekad nešto ukrala i šta? Da. Nije iz prodavnice, to pričala sam to već. Jednom, stvarno nisam, znate, gledali ste i sami mene, 24 sata, nisam taj tip da kradem, nisam tako. To mi je baš ono, nikako, ali kad sam bila mala, bila sam u gostima kod jedne tada moje drugarice, mala sam, ne znam, ali slagat ću sad možda
9-10 godina i tad sam bila onako krenula da budem zaođena šminkom i tadašnja moja drugarica imala set veliki ovako nekih malih karminčića u svim mogućim nijansama. Ja sam to videla i mnogo mi se to svidelo. Naravno, tada nisam to, ajde kažem, ja to nisam tada imala, pored sve što sam imala, to nisam imala. I htjela sam baš jedan karmin koji sam vidjela, crvene boje, bio je, tako mi se svidio. I uzela sam ga, ako sam ga gledala, izmišljala da li da ga ponesem, da pitam drugaricu da mi ga da. Ali sam možda šta ako mi ne bude dala, i onda bolje kao, ajde da ukradem to, niko neće, pored toliko silnih ostalih karminčića, neće ni provaliti da jedu njega. I uzela sam ga i stavila ga od sebe, tako da... Eto, to da se sjećam, samo da sam ukrala nešto, ali sam ubrzo i vratila jer mama me je bila otkrila. Izvinila sam se javno, molila sam da se izvinim, da se onako postidim. I mama me je ono, naravno, odvela da se izvinim drugarici, da je vratim taj karmin i tako je tako je bilo. Koji je vaš najveći strah? Moj najveći strah je da ostanem sama. Samo u smislu ono kao da ostarim i da budem sama, skroz sama, da ne znam ono kako to ide, ajde kažem ta starost, ne pašim se starosti naravno, svi ćemo doći kad tad, svako naša doba u životu ima nešto prelepo i loše i dobro, ajde kažem, ali osjećaj je ono kada si star i kada si sam, da nemaš nikoga da ti pomogne, da pozoveš da dođe, da popriča sa tobom, da, zato na kako su stari ljudi nekako uvijek želi da razgovarate sa njima, da im pođete malo pažnje, e pa mislim da je to, da su ljudi nekako danas jako usamljeni, ja ne volim da sam usamljena i plaši se toga da dođe dan, da daleko bilo je to, ne budeš i ti tu i moji roditelji i sestre, prvenstveno moja čerka, mislim ona će biti uvijek tu, ali onda što porastu, odu, udaju se, ožene se. Nekako, to dobro, mi je strah, da budem sam. Dobro, razumeli smo te, da, dobro. Ja i gledaoci, jeste. Dobro. Baš smo te razumeli. Gde je najčudnije mjesto gdje si urinirala? Ako, šta ti je ispisao? Ali ajde, nekad ne razmislim, možda mi je baš toliko... Nisam imala stvarno... I to mi je onako... prevelik, ona kažem, privatnost u smislu da ne mogu baš to bilo gdje da radim, ne mogu, nisam, ja sam tako, znaš da imam te malo to... treba mi malo privatnost da bi mogla da se opustim za takve stvari i mislim da je najgore, ajde kažem, u neka priroda, da sam se, da je baš bila frka. Šumica neka malo. Da, to je najgore. Jel? Da je bilo baš neizbežno da... Da, ne mogu dovoljno toalet, eto. Pa šta mislite vi gledalci, da li da je verujemo na ovo pitanje? Nema šta ti, ja sam uvek iskra, nema šta ti meni da ne veruješ. Znaju oni vrlo dobro da ja odgovaram iskra. Okej. Kada si se posljednji put onako zamislila dobro i upitala da li sam ja normalna? Pre 5 minuta. Pa dobro, eto. Pa eto, uvek te to loše vraća se na taj reality, mislim, nema šta drugo. Dobro, duša. Iskreno što sam ušla u tu posljednju sezonu, da sam ušla normalna, da što mi je to trebalo. Nisam trebala ušte da... Da uđeš. Da uđem i da jurim. A mi smo se pomirili. Pa dobro, ali sudbina da je bila kao što je i trebala, mi bi se svakako pomirila. Misliš? Povukla sve živo, uplela sve živo, napravila haos čitav svima i tad sam se s ono zapitala. Tada možda nema, kad sam izašla, kad sam sve to vidjela, zapitala sam se s ono da... Ne, nisam se zapitala, nekako sam sebi, ti se ono nisi normalna. Koliko je maksimalno vremena prošlo da se nisi okupala? Znam. I to mislim da znaju gledalci. Znaju, a? Da. Ne znam ja da li znaju. Da, znaju. Čak su mene, mislim, i prozivali za to. U reality je bilo isto. Ja? Da. Kad sam bila zatvorena u zatvor. Ležala sam tamo 3 dana, samo što oni ne znaju da sam se ja, mislim, oni sigurno snimaju kad imam WC da se kupam tada u tom WC, ako što je to bilo baš onako privatan taj moj, kao da kažem... Apartman. Boravak nekakav, apartmila sam u zatvoru na podu, ležala u dušaku, nego ću da kažem, taj moj boravak tamo je bio, da kažem, kao neka moja, da se sklonim od svega tog haosa što je bilo u tom trenutku i nisu sigurno snimali kad idem u WC, tako da ljudi misle ako se ne snima da se nije desilo, ali desilo se tada 2 dana sam bukvalno spavala.
ono, ležala sam u tom krevetu, bila sam užasna, nisam mogla ni da jedem ništa, ono, moli se da vidite, da se nisam, ovaj, da se nisam dva dana tada ukupala, ali moram da kažem, evo možemo da kažem, da sam ja po tom pitanju stvarno, ono, da, ne može da prođe, da se... prepedantna. Da, ne mogu, ja, ono, da legnem, da spavam sada, da se nisam istušila, da ništa kaže, sav stres i znoj sa sebe skinula, nema šanse. To mi je baš ono, kogoda sam umorna, moram da se istušim, uveče pred spavanjem. Da li ste poljubili osobu istog pola? Jesam. Znaš koga, ne mogu da kažem. Tako je pitanje, nije jedan. Pa dobro, pričalo se o tome, poljubila sam se s matorom. S matorom? Da. Dobro. Šta misliš, šta je najatraktivniji deo tvog tela? Noge. Noge? Da. Mnogo volim moje noge i vidim da je ljudi to se komentarišu, baš onako specifične, dugačke, lepe, oblikovane. Šta bi bila spremna da uradiš za milion dolara? Ono neki moj strah da prevaziđe meni, možda to, pa eto, pošto nikad u životu ne bi skočila iz aviona, ono, znaš, pa nešto, ja se jako plašim visine. Pa dobro. Ne, nikada leto, možda za, kad bi mi se ponudila ta suma da prevaziđe taj moj strah, u tom slučaju, da. Šta je najsramotnija stvar u kojoj su te roditelji uhvatili? Pa nema šta, za mene su najsramotnije stvari koje su javno učinjene, koje za mene su to i negde, kažem, u mom životu i najgore stvari koje sam ja uradila. Ne postoje gore od toga u prirodnom životu. Sve odgovaram. Pa odgovaram što nemam šta, tu se pravim nešto kad ljudi to sve znaju. Šta bi najviše voljela da promeniš na svom telu? Stomak. Stomak? Da. I kakav da bude? Da bude ravan, zategnut. Koji iz filma? Pa ne, koji iz filma, imaš toliko žena koji ima tako stomak. Šta fali tvom stomaku? Fali mu, malo je onako milita. Milita? Da. Hoću da bude onako baš ti, počet ću da treniram samo. Ništa mu, hvala, ne fali, gledaoci, pustite ove priče. Zdravstvene stvari da regulišem i vraćam se na, to vraćam se, krećem ponovo da treniram. Šta je najgore što si učinila u svom životu? Popiću, mogu da kažem, ali popi. Mrzim me baš. Eci, peci, pec, ti si mali zec. Ajo, mala prepelica, eci, peci, pec. Gledam tvoje. A ti nije baš koliki sam sreći. Ajde. Ajde. Ajde, nemamo mi cijel dan ovdje. Evo, ajde. I? Za kraj, bravo! Fuj! To je inače bila surutka sa svinjskom mašću. Odlična završnica ovog videoklipa. Ja se nadam da se svidio, molim vas aplauz. Ovo je bilo ludilo, stvarno. I hvala generalno Luni. Hvala puno Luni na iskrenosti. Bila je... I ona je isto samo tri zadržala da ne odgovori. Bio sam onako žestok u startu, moram da priznam. Stvarno sam išao ono baš jako, pa mora malo se razmrdamo, šta nam fali. Da. I ja se nadam da se sviđao tebi, kako je bilo? Super mi je bilo. Super? Pitanje su ti bila ono, baš, kao. Ozbiljno? Da. Jeste. Ali to je point. Point ovog klipa i ovog našeg današnjeg druženja. Drugari, šta da vam kažem? Ništa, hvala što ste bili uz nas. Hvala. Lajkujte, šerujte, subscribeujte se, ko već nije, dislajkujte, komentarišite. Sve radite što vam je bolje. Sve što vi želite radite. Hvala što ste uz nas, hvala što nas pratite, nadam se da vam se sviđa ovaj klip. I eto, ostanite uz nas u nekom sledećem... Do nekog sledećeg druženja. Tako. Ćao, ćao. Ćao.